ajde da kažemo, delimično. Ja sam više za geopolitiku, a o ovim znanjima imam posredna saznanja, nemam direktna kao gospođa koja je stručna. Dobro, a možeš da mi kažeš, pa dobro, Atlantski savjet, to je blisko NATO, a NATO to je oružje, ali tako? Ne vladina organizacija. Ne vladina organizacija. Dobro, kaži ti meni, zašto izvoz je uvek nekakva tajna, to se ne objavljuje javno? Možda neko zna ko treba da zna, zna. Ali, a ovo kad se uvozi, to sve, evo, ovih dana smo gledali oko Rafala, mnogo tekstova i tako dalje. Što je izvoz tajna? Moja pretpostavka da, kad kažete izvoz, znači naša proizvodnja, znači, ako bi se to javno objavljivalo, to bi se onda dobijala saznanja razne službe. Ne govorimo o javnosti, o običnim ljudima, ali dobro, koji su kapaciteti naših fabrika, šta proizvodimo. To je sve moguća, vrlo škakljiva saznanja za našu odbranu, u kakvom su stanju naše fabrike, koliko možemo da proizvedemo. Nema potrebe da se to širi i da se zna. A onaj ko hoće to da zna, mislim da ne zna. A to postoje strane službe koje to prate, naravno, ali ipak neki vid zaštite tih podataka treba da postoje. S druge strane, izvoz u poslednje vreme uglavnom kontrolišu privatne firme u Srbiji. I ja pretpostavljam da ni njima nije u interesu da se to zna šta izvoze, koliko, za koliko novaca, para, kome izvoze i tako dalje. Sve to postoji u dokumentaciji, to ćemo čuti verovatno sve po zakonu, ali mislim da su to neki rezoni da taj izvoz nije atraktivna tema za ljude koji se time bave da to plasiraju u javnosti i kroz medije. A samo da te pitam, da li misliš da je prirodno i normalno da fabrike namenske industrije koje proizvode oružje i municiju pogotovo budu u državnom vlasništvu, a da se izvoz obavlja preko privatnih firma? Uglavnom. Da, međutim, sad je trend, koliko čujem, da privatni sektor ulazi u državne ove naše fabrike namenske. Već su ušli Česi, koliko ja čujem, da li u Krušik, tako da to ide nekim tokom i mislim da... Je to prirodnija situacija? Pa mislim da jeste. Mislim da jeste. Svuda u svetu su uglavnom privatne fabrike, akcionarska društva, velike firme. Je li u bivšim komunističkim zemljama kao što su Češka, Rumunija, Bugarska i tako dalje? Ostao je jedan deo u državnom sektoru, ali isti je trend kao i kod nas. Znači, privatnici su... Mi malo kasnimo s tim. Mi kasnimo... Ne sa trgovcima oružjem, nego... Kasnimo, da, ja mislim da kasnimo, jer su se tu mešale razne ideje, razni koncepti u tim mešanjima i sudaranjima raznih koncepata u kom pravcu to da ide. Imam utisak da još uvek nismo iskristalisali kojim ćemo pravcem definitivno da idemo, otuda to kašnjenje. A kašnjenje dolazi takođe i u smislu proizvodnje, jer mi proizvodimo robu koja je otprilike vršila se proizvodnja te robe i bila aktuelna 1960. godine. Hoću da kažem, kalibri, ne govorim o sistemima, nego o municiji, kalibre koje mi proizvodimo, to su kalibri 60. godina, tako da posrećilo nam se sa ovim ratom u Ukrajini, jer se koriste oružja iz tog vremena Varšavskog pakta, tako da smo mi odjedanput sa robom koju smo proizvodili, a snabdevali isključivo svoju vojsku, sada dobili ogromnu šansu da to plasiramo i da izvezemo napolje. Otuda sad ogroman porast proizvodnje naše namenske industrije, jer najzad imamo kupce za robu koju smo do sad proizvodili. Dobro. O tim podacima šta se izvozi i gde se izvozi. I ako javnost ne zna, država zna, ali zna li i neko, i postoji neko međunarodno telo koje to kontroliše? Pa mislim, to su dve stvari, moram da se nadovežem. Znači, jedno su ono što su proizvodni kapaciteti namenske industrije, a drugo je ono što je izvoz, što su odgovarajući kupci, koje se vrše preko ovlašćenih firmi, odnosno brokera, to je kod nas glavni SDPR, i sada se u porastu te privatne firme
Šta može da se izvozi, osim što se ne proizvede ovde? Pa ne, izvozi se ono što proizvodi naša namenska industrija, ali podaci, ono što proizvodi namenska industrija, oni nisu predmet trgovine naoružanjem. Predmet obaveze je samo ono što se izvozi, odnosno što postoji drugi kupac i ono što mi kupujemo. Ti podaci su inače transparentni i jedan od uslova, jedan od zahteva za moderno zakonodavstvo, to je ta transparentnost podataka i ti podaci se objavljuju kroz godišnju razmenu, godišnju objavljivanje tih informacija i na sajtu našeg ministarstva trgovine, koje je nadležno ministarstvo za izdavanje dozvola, znači finalno, i koji prati tu realizaciju, znači sam izvoz ima nekoliko faza, to je ono prelicenciranje, proces licenciranja, odnosno izdavanja dozvole i postizvozni period, koji je postizvorna faza, koja je isto tako važna kao i faza izdavanja dozvola i to je ono da vi pratite da roba stigne do krajnjeg odredišta. I kada se sve to završi i kad se dobije taj post-delivery certification, onda Ministarstvo trgovine registruje da je roba stigla do kupca i to ulazi u završni izveštaj. Ti izveštaji se dostavljaju OEPS-u, znači postoji obaveza dostavljanja godišnjih informacija o izvozu OEPS-u, jer on ima poseban segment toga, dostavljaju se organizaciji za Arms Trade Treaty, odnosno organizaciji za trgovinu naoružanjem i sistema Ujedinjenih nacija i za određene vidove, pre svega teškog naoružanja, dostavljaju se za registar Ujedinjenih nacija. Znači tu transparentnost postoji. E sad, druga je faza što nema transparentnosti, to je svakde jedan standard u procesu ugovaranja i procesu izdavanja dozvola. Međutim, kod nas postoji taj sistem tajnosti da i na dozvolu koja je izdata postoji tajno što je malo, tako kažem, nekompatibilno sa onim što se dešava u stvarnosti, jer ta izvozna dozvola ide do ovih transpeditera, ide do carine, ide do, mislim, i stranih carina, ide do aviokompanije ako se roba prevozi komercijalnim letovima ili posebnim letovima, znači tu je postoji jedna, tako kažemo, jedna sugestija da se ta tajnost na izvoznu dozvolu skine onog momenta kada se dobije izvozna dozvola, ali određene strukture to nisu želele. A vratimo se samo podacima na sajtu Ministarstva trgovine. Tu možda se nađe podatak koliko je izvezeno tokom godine, ko je izvezao i gde. A šta? I da, ali nema cene, mislim, i nema možda brojčanog. Mi se inače, tako da kažem, imamo jedan argument, znam da je na ovim godišnjim konferencijama Arms Trade Treaty, da imamo jedan od transparentnijih sistema davanja obaveštavanja, odnosno šta naša informacija u toj godišnjoj razmeni podataka sadrži, i tu smo čak dobijali pohvale u svemu tome. Sad to ipak treba unaprediti vezano za standarde Evropske unije, jer naš zakon iz 2005. godine koji smo doneli posle onih događaja kada smo kršili, kada smo afera Ora. Da, i sad to sve da ne spominjemo. Znači, kod nas je kontrola prešla sa vojnog na civilnu uspostavljena kontrola i zakon je rađen 2005. godine po standardima Evropske unije i drugi zakon 2014. godine, koji je ovaj što se danas primenjuje, je donet da bi se pratilo ono što je novo u praksi, standardima, normativi Evropske unije, ali i da bi se usaglasio sa Arms Trade Treaty, koji je tada još uvek bio u procesu usvajanja. Tako da smo mi 2014. godine dobili jedan izuzetno savremen zakon koji je pratio sve te trendove i koji dan danas se primenjuje. Vratit ćemo se na Arms Trade Treaty. Da li je tajna to što si rekao, to ne treba da znaju, mada Branka kaže zna se u principu, to što jedno je izvoz. Firma dogovorila, kupila oružje od Krušika ili municiju, dogovorila krajnje kupca, pare valjda ušlo u zemlju ako firma nema račune na polju. A drugo je šverc, odnosno krijumčarenje. Znači, jedno je posao, legalan, čist, koji, eto, zato što je oružje
malo prikriven tajnom, a drugo je kad se nešto mulja. Koliko toga misliš da ima, ne samo u Srbiji, nego uopšte u ovom regionu, pa uključujući i zapad? Moja posredna saznanja su takva da ima, kako ti to zoveš, muljanja, koliko hoćeš, ne samo kod nas, nego kako se mulja i šta se mulja. Vi ste dužni da prilikom izrade papira odredite krajnje kupce, to je end user. Postoji spisak raznih država koje stave na crnu listu zemlje koje ne smeju biti end useri. Sada, Kako? Država jedna stavi drugu? Amerikanci, recimo, imaju listu, gospođa će me dopuniti ili ispraviti, gde ne smete da izvozite u zemlje, jer odmah dolazite na njihovu crnu listu američku, recimo, ne znam, Angola, lupio sam neke afričke zemlje, neke azijske i tako dalje. Međutim, naša firma privatna sa našom robom treba da izveze baš u tu zemlju. Trpi sankcije od Amerikanaca koji ih otkriju i ne mogu to da prigrije. Naravno, onda se ne mogu to da javno rade. Traži se partner neka druga zemlja koja se navodi kao end user. Taj partner učestvuje u poslu i deli prihod i zaradu od cele priče. On se pojavljuje kao end user, roba stiže kod njega ili ne stiže, ali papiri se vode i on potvrđuje da je primio tu robu, a roba ide zaista ovamo u zemlju koja je na crnoj listi. Naravno da se to prati, ako si vešti, imaš dobre kontakte i veze, neki put uspeš, neki put nastradaš, mnogi su i nastradali u tom poslu u smislu da su bili sankcionisani. Znači, igranka oko tog muljanja je krajnji korisnik. E, dobro. Da li je Arms Trade Treaty, to je na nivou Ujedinjenih nacija donet? Znači, donet da bi se regulisalo normalno poslovanje ili da bi se što je više moguće sprečio, uslovno rečeno, zovemo ga krijumčarenje. I jedno i drugo. Znači, Arms Trade Treaty, to je jedna duga priča, ali on je usvojen u Ujedinjenim nacijama na Generalnoj skupštini 2013. godine, stupio je na snagu u decembru 2014. godine, nakon što ga je ratifikovalo 50 država potpisnica. Do sada ga je ratifikovalo 115 država, a 27 je potpisalo ili još uvijek nije ratifikovalo. Međutim, zemljama koje su potpisale, a nisu ratifikovale, su SAD, Ukrajina, Turska, Izrael, mislim ovih značajnih izvoznika, ima još drugih. Sad, on je donet da bi se, znači, regulisalo pitanje izvoza naoružanja, jer to je ono što se zove kontrolisana roba. Izvoz naoružanja se uvek u svim pravno uređenim državama reguliše demokratskim državama, reguliše posebnim zakonom. Znači, SFRJ je taj zakon imala još 70. godina, iako nisu postale tada nikakve obaveze, nikakve međunarodne forme, imala je SDPR kao jedan moderan broker, kao jednog modernog brokera i koji je imao svoje predstavništvo po svetu. Taj sistem je važio do 2005. i onda imamo to, a Arms Trade Treaty je donet sa ciljem da podstakne nacionalne države da usvoje posebne zakone, jer svega negde oko 40% država u svetu, to je podatak iz 2016. godine, možda se on sad povećao, jer je Evropska unija i Arms Trade Treaty organizacija su upravo krenule u taj proces, da kažemo, emancipacije, da se donose posebni zakoni, znači da bi se to regulisalo i da bi se sprečilo i iskorenilo krijumčarenje. I jedan od važnih instrumenata koje ima ATT je član 11 da se spreči preusmeravanje. Preusmeravanje, znači upravo to kad vi imate dozvolu, izdate dozvolu i kad je dokumentacija sve u redu, a onda u procesu od izdavanja dozvolu i početka transfera do krajnjeg korisnika, to oružje nađe neki zaobilazni put. I to su upravo, što smo čuli, to su zemlje koje su pod sankcijama, jer ovo što se govori, to su američke liste sankcija za izvoz naoružanja.
I znači u te zemlje, ukoliko izvozite, bez obzira što one nisu pod sistemom sankcija Ujedinjenih nacija, to je drugi opšte važeći generalni sistem zabrana, vi se možete naći, odnosno ne država, nego firme i pojedinci koji to rade, automatski na listi američkih sankcija. Jednostavno, to je njihov zakon i podlegaćete odgovarajućim sankcijama, odnosno merama. Ali ne država, nego firma. Preduzeće, firme, da. U svemu tome. Znači, trend je, glavni cilj ovog ARMS Trade Treaty, jeste upravo to regulisanje zakonski, da se donese posebno u cilju sprečavanja krijumčarenja, jer se smatra da negde i do 40% izvoza naoružanja završi u ilegalnim tokovima. Aha. A da li ovako preusmeravanje postoji? I da li je to moguće u organizovane države? U redu je to da ne bi došao pod sankcije Amerike. Ujedinjenih nacija. Samo da te pitam, ali ima na primjer Kina takvu u listu kao što ima Amerika ili Rusija? Pa ne, sve zemlje ili imaju. Francuska, ima... Gde kažu stavit ćemo vas pod sankcije? Ne, to su sankcije Evropske unije. Aha, dobro. Evropska unija ima onda svoju listu i to su uglavnom zemlje koje su pod sankcijama Ujedinjenih nacija, ali ima nekih zemalja koje nisu pod sankcijama Ujedinjenih nacija, ali jesu pod Evropskom unijom. Takva je Kina, još 1989. godine. Zbog tu je samo zabrana, da, zabrana konvencionalnog oružanja, ovog drugog može, tu imate Belorusiju, imate Siriju i ne znam tako. Kako zabrana konvencionalnog, koje drugo može? Da, imate robu dvostruke namene. To isto podleže pod kontrolu. To je ta roba koja može da se koristi dvostruko, može da se koristi, ona se koristi za civilne namene, ali da ne bi došlo do zloupotrebe, da se koristi za neke druge stvari. Kao neki čipovi i takve neke stvari. Molim? Kao neki čipovi i takve neke stvari. Da, to je jedna duga lista. Mislim, imate posebne aranžmane, međunarodne aranžmane za regulisanje trgovine, kao što su Wasserman aranžman, Nuclear Supplier Group, gde smo mi članica. Jedini od tih pet, Srbija je regulisala svoje članstvo u NCG grupi. To je upravo ti čipovi, nuklearna tehnologija, delovi za nuklearne centrale i tako dalje. Sve to mora da se podleže. Onda imate australijsku grupu koja je upravo za dual use goods, pa onda imate MTSR, to je raketna tehnologija, i ovaj Zinger Group, to je vezano za nuklearnu tehnologiju. Vidi ovako, pitanje. Imam ja firmu... Ako nije teško samo... Vidi, imam ja firmu koja ima dozvolu da se bavi izvozom, recimo, municije. Ili oružja, minobacača. I sad traži, našao sam ja kupca koji je pod nekim sankcijama, recimo američkim ili Ujedinjenih nacija. Ali ja to hoću da prekršim. I ja pokušavam da nađem način da zaradim, da izvezem u tu zemlju, ali mimo, znam kad bi me moja država shvatila šta radim, da bi mi to zabranila. Dakle. Znači, mimo moje države ja hoću da napravim zaobilaženje. Ono prvo što si ispričao, to je ipak usaznanje. Ne, nije. Država će ti uvek sprečiti. Država će dati, zato što je to proizvod urađen u zemlji našoj, a dali ste dokumentaciju koja je potpuno ispravna. I dali ste end usera. Vi izvozite, ne znam, u zemlju tu i tu. Država će vam dati to, jer ne kršite nijedan propis. E sad dalje, kad krene roba, sad je pitanje gde će završiti. Ali po papirima je sve čisto. Dobro. Znači, tog end usera koga ste vi stavili, može i vaša država, naša Srbija da proveri, kaže, ćete vi primiti ove minobacačke municiju? Da, hoćemo, naravno. Plati se neki general iz te zemlje ili neko već. Sad je to druga faza korupcije, mita i ostaloga, koji da potvrdu, potpiše. Naravno, to nisu ove zemlje, tipa, što je gospođa rekla, Turska i ovo, ali uvek se nađe neka mala državica koja lepo manipuliše s tim stvarima. Aha, znači, iako je uvoznik privatna firma u toj državi, morat će od države, država ta, mora da zna da to oružje ulazi kao end user. Tako je, ja koliko znam, uvek se pojavi neki
afrički ministar ili neki komadant iz neke državice koji je spreman da takav papir sa pečatom da i to zadovoljava sve uslove poslovanja i vi imate čiste papire do tog trenutka. E sad je pitanje, da li će doći u tu državicu koja je dala taj papir da kao njima to treba, ili će avioni u privatnom aranžmanu tu robu skrenuti na ovu destinaciju, a ovi potvrdili da su primili, to je sad pitanje tehnike. Sad nam razjasnite ovo oko stvarne ili navodnog završavanja naše municije u Ukrajini, gde je naš predsednik dozvolio da je to moguće. Da li to znači da neko svesno krši i ovaj Arms Trade Treaty, jer pošto mi ne izvozimo direktno u Ukrajinu, je li tako, nego nekom drugom, a taj drugi izveze u Ukrajinu. Je li to moguće? Teoretski da. A praktično? Pa je praktično. Ali samo mislim da razjasnim ovo što sam pomenula, Tursku, Ukrajinu, Izrael, SAD, to su zemlje koje imaju izuzetno dobre i zakonski regulisane izvozne kontrole sa jednom vrlo razrađenom i vrlo bogatom unutrašnjom procedurom za odobravanje dozvola. Ja sam ove zemlje spomenula samo kao zemlje koje su potpisnice Arms Trade Treaty, ali ga nisu ratifikovali. Međutim, to ne umanjuje validnost njihovih izvoznih sistema. Mislim, samo da pojasnim da ne bi bilo pogrešnog razumevanja. Bolje pominje neke Afri. E sad, ovo što ste, da, to je drugo, ovo što ste spomenuli oko end usera i što ste vi objasnili, mislim, to je malo komplikovana priča. Vi kad dobite end user koji u stvari pasoš ili lična karta, kako hoćete, za izvozno oružanje, a vi gledate njegovu sadržinu. Naravno, prvo to radi ministarstvo koje prima dokumentaciju, to je ministarstvo sada trgovine, a vi vršite, imate pravo ako vidite da nešto, kako da kažemo, ne odgovara ili da se radi, na primjer, o zemlji iz koja je prvi put se javlja kao izvoznik ili ste čuli neke slučaje... Ne, kao izvoznik, kao uvoznik. Kao uvoznik, pardon, da. Vi vršite proveru end usera. Znači, vi morate da imate... Je li to država ili firma? Država, država. To je sve državno pitanje i to pitanje nije bilo regulisano u zakonu od 2005. godine, ali je Ministarstvo spoljnih poslova uglavnom vršilo procenu da li treba vršiti proveru end usera ili ne. I tu je vrlo bitno da vi imate bazu podataka stranih end usera. I moram da kažem da je Ministarstvo spoljnih poslova u regionu imalo najbolju tu bazu. Mi smo to skupljali svake godine, ne svake godine, ali periodično su se vršile ono što se zove updateovanje, odnosno provera da li i dalje je taj organ u toj zemlji nadležan za izdavanje dozvola, ko potpisuje, ko je nadležan za izdavanje. Znači, tu se vrši regularno obnavljanje informacija i vi imate sad tu bazu podataka oko end usera, samo dozvoli da završim. Znači, iako nešto smatrate da se u međuvremenu promenilo, vi šaljete zahtev za proveru end usera. I taj zahtev za proveru end usera traje. Mislim, on se nikad ne daje odmah i nekad to traje i mesecima, a nekad se to dobije brzo. Ali vi imate zemlje, na primjer kao što je Kamerun, koje traži da bi vam dalo dozvolu, saglasnost na dozvolu za i uvoz, da vi od njega tražite proveru end usera. I znači, pre nego što uđete u izvoznu proceduru za davanje saglasnosti za izvoz u Kamerunu ili neku drugu zemlju, vi morate da imate proveru i da vam je ta zemlja dala potvrdu notom da je autentičan end user i vi onda ulazite u to. Znači, postoje regularne, da kažemo, brane kako se to može proveravati, da li je end user validan, da li je izdatno kompetentan i da li sve ono što je u njemu sadržano je autentično. To je jedna strana. Druga strana... Pa čekajte, je li to državni organ u određenoj zemlji? Da, to se uvek vrši preko Ministarstva spoljnih poslova. Ambasada notom traži proveru od Ministarstva spoljnih poslova, a onda ono provodi unutrašnju proceduru. Znači, vi se ne obraćate, ne znam, njihovoj nacionalnoj agenciji ili tako dalje, nego se to vrši diplomatskim putem.
Dobro, ali za šta je teško napraviti spisak end-usera? Uzme se zemlje koje su pod sankcijama Ujedinjenih nacija, gde ne može da se izvozi oružje, da. U ostale druge može. Pa morate da imate, da znate šta je autentičan dokument. A negde taj dokument izdaje, na primjer, neki general. On je ovlašćen samo za... Pa ne, imate takve Svarno. Zemlje, pa da. Vi prišite Kamerunu, to je ozbiljna zemlja. Ne, ne, ali vi ne možete da izvezete Ima u Kamerun. Ako, ili imate jedan slučaj, sad ću vam reći kolika je važnost toga. Nažalost, ne mogu da se setim imena zemlje, ali se radi o Latinskoj Americi. Bilo je negde, mislim, 2010. godine i naša firma, Prvi Partizan, je izvezla, odnosno već imala sklopljen posao i tražena je provera end-usera u toj latinoameričkoj zemlji i onda je došlo do promene predsednika. I znate što je uradio predsednik te zemlje prvo? Zaustavio je sve end-usere. I rekao, nijedna saglasnost na izvoz se neće dati dok se ne izvrši provera autentičnosti. Na uvoz? Na uvoz. Odnosno, to je neko dao. Mi smo izvezli, a oni su kupili. Treba nekog da kazni. Da, ali ta provera, znate koliko je trajala? Godinu dana. Prvi Partizan nije okrenuo telefon. To je primer jednog profesionalnog menadžmenta koji je poštovao, koji poštuje, sad ne znam da li je čekao je da se završi. Da, znači, telefon nisu okrenuli u kontekstu nekih priča koje smo čuli pre, nego što je počela emisija i to je primer jedne izuzetno odgovorne profesionalnog menadžmenta u odnosu na poštovanje onoga što su obaveze kako nacionalne, tako i međunarodne. Mislim, na tom primjeru samo hoću da pokažem važnost toga end-usera. A ovo što se tiče Ukrajine, Ukrajina nije pod nikakvim sankcijama. Znači, tu nema nikakvih zabrana i stvar je političke procene da li će se izvesti ili ne. E sad, ja nisam videla end-user i ja ne mogu da dajem detalje i da kažem jeste ili nije ili tako dalje, ali stvar onih koji su davali tu saglasnost je bila da provere sve to podatke, da li je to rađeno ili ne, ja to ne bi mogla da ulazim, ali smo mi u stvari, tek kada je francuski predsjednik došao i to rekao, saznali da je do tog izvoza došlo. Ma nije, pre toga je naš predsjednik. Pa dobro, ali on je ipak imao odgovarajuću, on je rekao, mi ne znamo gde je to završilo, što po meni nije baš najbolja formulacija, ali to onda govori da vi ne znate gde vam roba ide, što nije dobro sa stanovišta obaveze, ali vi morate da znate. Ministar odbrane Gašice ogradio, rekao je da su to zlonamerne, čuo sam njegovu izjavu juče, ja mislim, da je rekao da mi ne šaljemo Ukrajinu. To je sad mali obrt, malo je čudno i da to zlonamerne zemlje. Pa ne, čuli smo prvo ovu verziju. Niko nije rekao da šaljemo direktno u Ukrajinu. Ja sam mislio da neko, možda sam permutovao. Ne, predsjednik je rekao da je moguće da... Onda je pretpostavka da smo mi to izvezli sve u Tursku. Ne, ja znam da smo izvezli. Kao end usera, pa sad... Mislim, ja ne bi imenovala ni jednu zemlju, nemojte da prozivamo bilo koga. Ne, pa ne, nemamo podatke i mi ne znamo, nemojte. Logično je, najbliži su. Šta nisu na spisku? Pa nisu na spisku, vi ste sad rekli da oni nisu potpisali ovaj sporazum. Pa to nema veze, to nema veze sa... Znači, Turci mora da poštuju... Ne, ne, Turska ima, ja znam, mislim, njihovo, oni imaju izuzetno respektibilno nacionalno zakonodavstvo, imaju vrlo stručna, tako da kažemo, tela i osoblje koje radi, drugo, oni su članice NATO-a. Mislim, nemojte da zaboravimo ovi sve o tome. Upravo zato i kaže. Pa ne, on misli zbog toga što su članice NATO, neka članica NATO-a. Mislim, ja ne bi ulazila. Krši. Mi čuvamo naš odnos sa Rusijom i kažemo nismo izvezli Ukrajini, nego Turskoj. Kraj priče. Pa sad ne znamo da li bi. Tako ja ne bi prozivala. Ne, postavi Tursku na vijek. Dobro, Siriju. A što ne Bangladeš? Da. Evo, na primjer. Da li oni, u suštini, ako to rade, kogoda je zemlja, nije Turska, krše ovaj... Pa zavisi šta pišu u end-useru. Znate, ne možemo sad ni jednu zemlju, možda to piše, možda ne piše. Šta možda piše? Pa možda piše da je kupac taj i taj, a krajnji korisnik taj i taj. Ja to ne znam. Aha, dobro. Jel vi ste imali, na primer, SAD su veliki kupac bile, sad ja ne znam da li je to dalje, našeg naoružanja koje su donirali mnogim zemljama.
Afrike, Azije, ne znam, sve ono što je bilo osposobljavanje armije Iraka nakon svih onih događaja i tako dalje. Ali to je uvek pisalo, mislim, kupac je taj, a krajnji korisnik je ministarstvo odbrane te i te zemlje. Mislim, sad ja ne znam da li to piše, ja tu ne mogu da kažem ni jedno ni drugo, ni gde je izvezeno, ni da li je izvezeno, ni da li ima... Dobro, ovo je sad politika. Mi se vraćamo sad na politiku, a prvo pitanje bilo je li ima muljanja. Muljanje je sa end userom, a politika je onda... Onda to druga priča, koji blok snabdevamo i uz čiju saglasnost. Ne, znate šta, ja bi se tu ipak ugradila, jer vi, ako kažete, izvinjam se na tom izrazu muljanja, vi znači da imate jedan dokument koji nije pravno validan. Tako je. Ja bi to isključila kao mogućnost, s obzirom da znam... Ne, u ovom slučaju nikako. Da, s obzirom da znam kako to funkcioniše, znam da su i dalje stručan kadar je u svim ministarstvima i tako dalje, i mislim da bi se takav jedan propust ne bi desio, ne bi trebao da desi. Dilema je samo da li je end user ukrajinska firma za ovaj izvoz koji se pominje ili neka druga zemlja, pretpostavljamo NATO, a to ne znam. E pa mi to ne možemo da tvrdimo jer nismo videli. Dobro, tu je dilema i onda možemo da prihvatimo da mi to nismo izvezli u Ukrajinu. Pa nismo izvezli. Jel nismo i dalje? Dobro, dobro. To nije sporno. Mada je Macron to nismo relativizovao, ali nije rekao jesmo. Nego je zahvalio. Čak kad je zahvalio, što je zahvaljivo, ostaje nam da nagađamo. Drugo sam teo da pita, ko daje dozvolu? Dozvolu daje Ministarstvo trgovine. Da. A pitali se nešto tu, Ministarstvo odbrane, policija, BIA, spoljni poslovi? Naravno da se pita, i tu postoji zakonska regulativa da se u procesu izdavanja dozvola daju saglasnosti nadležnih ministarstava. To su znači Ministarstvo odbrane, unutrašnjih poslova i Ministarstvo spoljnih poslova, i BIA kao konsultant u jednom određenom segmentu. Oko čega se BIA tu pita? Pa da li ima odgovarajući saznanja da nešto nije u skladu sa regulativom, da li ima nečega što može biti sporno. Da, end user nije stvarni end user. Dakle, bi to BIA mogla da zna? Ne, to je više, možda ona ima neki saznanja, ali to vi trebate da imate dobru obaveštenu mrežu napolju, i drugo, to morate da imate specijaliste koji poznaju izvoznu kontrolu. Ne može baš svako to da proceni. To ozbiljne zemlje imaju posebne svoje obaveštajne strukture. Naprimer, Rumunija ima posebno nacionalno telo za izvoznu kontrolu, i ono je zatvoreno. Direktora te agencije ne sme niko da zove. I kažu da, mislim, ja nisam okretala broj, pa ne znam, ali kad okrene se taj broj, onda ide traka. Ako ponovo zovete, ako niste dobili odgovor, ponovo te zovete, to može da vam oteže. Znači, vi zovete... Bit ćete uhapšeni. Pa ne uhapšeni, ali ovaj u svemu tome, ali te zemlje imaju svoje posebne, tako kažem, obaveštajne strukture koje se bave tom specijaliziranom problematikom i svemu tome. E sad, znači, svako ima svoje nadležnosti, i te nadležnosti su propisane u zakonu. Ima u stvari tih 10 kriterijuma kojima se država rukovodi i koji ima u vidu prilikom davanja dozvole, i svako ministarstvo pre svega i svoje nadležnosti vodi računa. Naravno, nema tu striktne podele. Raniji zakon iz 2005. godine propisivao ko je za šta nadležan, a ovaj zakon iz 2014. godine ne propisuje ko je, nego svako ministarstvo može svih tih 10 kriterijuma da procenjuje, i onda se daje. Sad, ja sam čula kad ste vi u jednoj emisiji rekli da je Ministarstvo spoljnih poslova poslednje koje daje saglasnost. Jeste, moje neposredno saznanje iz 2004. kad je bila afera Orao. Znate zašto daje Ministarstvo spoljnih poslova? Zato što u stvari on ima jednu izuzetno veliku odgovornost, i vi imate situacija, na primjer, kada je neka zemlja pod sankcijama Ujedinjenih nacija, ali je delimičnim sankcijama. Vi imate, na primjer, Liban, koji je, postoje sankcije za izvoz na oružanje, ali je vezano za Hezbollah. Vi nemate sankcije za državu Liban, znači ako izvozite ministarstvu odbrane i tako dalje, to je sve u redu, ali ukoliko biste izvezli nekom nedržavnom činiocu
u Libanu, vi biste se našli pod sutradan na Savetu bezbednosti ili kršite rezoluciju 1701 ili mnogih drugih slučajeva. Znači, to je u tom i tu je sad glavna provera, to je ta end user i rekla sam da ta provera end usera traje nekad vrlo dugo i vi ako ste ušli u proceduru da tražite proveru, vi onda morate da sačekate krajnji rezultat. E sad, ima, na primjer, ako ne dobijate odgovor od nekog ministarstva, tražili ste proveru, vi onda sami procenjujete da li ćete dati saglasnost ili ne i uglavnom se ona ne daje. Znači da je to ministarstvo imalo nekih razloga zbog koga vam nije odgovorilo, ali neće da vam saopšti. Znači, prvo ministar trgovine skupi saglasnosti Ministarstva odbrane, spoljnih poslova, unutrašnjih poslova, pa na osnovu toga on daje dozvolu ili ne daje dozvolu? Da, ali on daje, znači, kad on prima sve informacije, prima zahtev i on vrši prvu prethodnu proveru dokumentacije, da li je u redu. I te dokumentacije su vrlo, kako da kažem, ti materijali koji se dobijaju su nekad vrlo zahtevni, vrlo obimni. U svemu tome, onda svako ministarstvo proverava da li nešto, pre svega sa stanovišta njegove nadležnosti, može biti sporno, ili proverava odgovarajuću dokumentaciju u ovom slučaju pre, ili vrši odgovarajuće konsultacije. Vi imate slučaje kada uopšte nema nikakvih zabrana, nema ni sankcija Ujedinjenih nacija, nema regionalnih i tako dalje, ali iz ovog ili onog razloga izvoz u tu zemlju može biti osetljiv zbog odnosa te zemlje sa nekom drugom zemljama koja je vama vrlo značajna. I vi onda vršite konsultacije i sa stranim partnerima i vršite unutar zemlje. Je li to, na primjer, bila ona priča da neko naše oružje je završilo u Gruziji, da bi neko zaradio, u trenutku kada je Rusija ušla u Gruziju, posle onog, to je bilo 2008. godine. Je li to ta priča? U vezi end usera? Da se nadovežemo na to? Pa ja mislim da jeste. Ali dobro, opet, ima tih privatnih firmi dosta. Te privatne firme završavaju papirologiju na jedan način, druge firme na drugi način, ovo je najzvaničniji način. Kako je stiglo to u Gruziju, to je sad pitanje, to bi trebalo BIA da zna. To je uloga BIA. Da, ali ako mogu samo da... Šta je, čije, ko je to poslao, gde je plaćeno, zašto je plaćeno, kome je plaćeno, to je posao BIA da utvrdi. Eto. Ne, mislim, to je jedna, poznat mi je taj slučaj, to nikad nije bilo zvanično. Vlada Srbije je, mislim da je 2006. godine donela zaključak o privremenoj obustavi izvoza u Gruziju i još neke druge zemlje, znači taj zahtev nikad nije stigao u ministarstvo. I za izvoz u Gruziju. Nikad nije stigao. To znači uopšte nije bilo. To je neka priča. Znači nije išlo zvaničnim putem, nego išlo end user preko kameru na ovamo, otprilike, šalim se kamerom. A sad ne znam, mi smo tražili, kad se to čulo, mi smo tražili odgovarajuće informacije, nikad ih nismo dobili, tako da ja to ne bi pominjala. Da. Aha. Pa dobro, ali ako ja sam novinar, bilo je u medijima. Pa bilo je u medijima. Ne, ali ja kažem da to nikad... Možda to nije tačno. Nije ono što je u medijima, ne znači da je tačno. Naravno. Je li tako? Tačno. E, sad da vas pitam ovo na kraju. Pustimo sad izvoz. U sitne crce. Evo, uvoz. Dobijamo Rafale. Kupili smo i neke rakete od Francuza. Imamo MIG-ove, sećamo se kad su dolazili vozom. Kupili smo i nešto od Kineza, rakete. Jel tako, rakete. I to išlo je to relativno transparentno. Nije baš cena možda uvek transparentna. Da li mi možemo da kupimo sve što želimo ili postoji neko ograničenje naoružanja ovde na Zapadnom Balkanu? Zato što se sećam da u vezi Dejtona je bio nekakav sporazum vezan za Dejtonski sporazum gde je ograničeno koliko može Hrvatska, koliko može Bosna, koliko može Srbija da ima, ne znam, topova, aviona, čega već. Sigurno ne pušaka.
Da, to je sporazum o podregionalnoj kontroli naoružanja, koji je zaključen na osnovu aneksa 1b člana 4 Dejtonskog sporazuma i to je obaveza iz Dejtona. I taj to važi danas? Naravno. To je Dejton. Sve što je Dejton važi ukoliko se ne stavi van snage, ali nije stavljeno. Tu je bilo ograničenje, ali nije se vodilo računa, koliko sam shvatio, samo o ograničenju, nego o ravnoteži, da niko ne bude jači od drugoga, da ne bi to bio izazov. Pa to je jedno zlatno vreme, moram da priznam, nakon što je CFE, odnosno ugovor o konvencionalnom naoružanju u Evropi, koji je stupio na, usvojen na Pariskom samitu CAPS-a, odnosno stupio na snagu, mislim, negde 93. godine, kada su ga sve države ratifikovale. I to je jedno zlatno vreme u Evropi. Znači, sve članice bivšeg Varšavskog ugovora i NATO-a su se obavezale na ograničenje 5 kategorija naoružanja i vojne opreme. S tim što je vojna oprema po standardima NATO sasvim nešto drugo, što JNA nije imala. Tako da ta vojna oprema nije ušla u naša ograničenja po ovom sporazumu. A kojih pet kategorija u našem? To su, znači, tenkovi, artiljerija, oklopni transporteri, borbeni avioni i jurišni helikopteri. To su i standardi CFE-a. Ideja je bila, znači, da se taj region numerički ograniči u pogledu naoružanja, broja naoružanja, znači ne kvaliteta naoružanja, broja naoružanja, koji ima kako bi u doglednoj budućnosti postao i sam bio inkorporiran u ovo što se zove evropska kontrola konvencionalnih snaga. I to je postojala kao teorijska mogućnost kada je usvojen onaj adaptirani CFE na samitu u Istanbulu 99. godine i postoje jedan član koji je to dozvoljavao, ali nažalost on nije stupio na snagu, tako da je to ostalo, dakle, za region. To je ograničeno koliko tenkova može da ima, ne koliko u broju tenkova može da ima Hrvatska. Broj je ograničen. On ne zabranjuje modernizaciju. Znači, sporazum ne zabranjuje da vi stari tank zamenite novom, ali taj broj mora da bude uvek taj koji je u sporazumu, s tim što su sve strane ispod nivoa. Znači, nijedna strana nema maksimum onoga što im je dozvoljeno po sporazumu, nego su sve strane imaju u svojim arsenalima znatno manje od onoga što im je dozvoljeno. Znači, sad, još može da se nabavlja. Da. Po tome. Ali dobro, nema ni ovo što je dozvoljeno, da ne pominjamo brojke. Međutim, znači, to je jedna strana kvantitativno, a drugo kvalitativno, što je u vreme potpisivanja tog sporazuma sve strane su bile na skoro približnom nivou što se tiče kvaliteta naoružanja, s tim što je SRJ iskakala, jer je imala migove i ne znam još koje tipove naoružanja, a sad se to u međuvremenu promenilo. Ali kakav je odnos između Hrvatske i Srbije u količini tenkova ili aviona ili artiljerija? Pa ja sad brojeve ne mogu da vam kažem, ne zato što ih ne znam. Razmera. Molim? Razmera. 2:1, 1:1. Pa dobro, to je deo sporazuma, ne bi da me neko... A šta je to tajna? Pa naši to ne objavljuju, naše nadležna ministarstva ne objavljuju te podatke, mada se to može naći na internetu. Jesi ti znao? Ne. Ja razmišljam o tvom pitanju kvaliteta. Od svake zemlje zavisi politički. Neće Amerikanci svakom da daju F-15 da prodaju, ni F-35, F-16. Pa ne bi ni Makron dao. Neće Rusi da daju svakom SS-300. Nama nisu dali SS-400. Biraju kome će da daju. To su sve političke odluke, kad je u pitanju kvalitet. Eto, to je. E sad ovo razmere, ja mislim da su razmere pravljene i prema broju stanovnika, 2:1. Ne, to je teritorija i to, da. Ali se vodilo, osnova je bila izračunavanje onoga što je SR Jugoslavija posjedovala u to i na osnovu toga je vršena ta razmera. Onda je određeno koliko može Hrvatska, koliko može Bosna. Pa ne, to je na osnovu 5:2:2. To je taj srazmer. Pa je, to vas pitam. Jeste sad dodali neku tajnu? Nisam. Mi smo pet, a oni su po dva. Da. Pa to piše u Dejtonu. Taj broj je potpis, taj srazmer je definisan u Dejtonskom sporazumu. E sad, mene brine što mi sa uvozom mešamo. Pa imamo
kojima ističe rok resurse helikoptere, a na njih kačimo kineske rakete, a to je sve... Ne, nemoj sad, otišao si u stručne stvari, nismo mi ovde za to slušali. Bojim se da smo napravili, da pravimo... A ti ako misliš da si slučan, ajde kaži šta... Ne, nego... Šta fali? Nego ovaj... Ruske rakete na francuske rafale. Kineske, da. Jel to neko prije? Ne ide to. Se krste ljudi ovi vojni ataše. Pa kako misliš da ćemo dobiti rafale ako na njih kačemo ruske rakete? Ne, ja ti govorim o ruskim helikopterima koje smo uzeli sa Kipra i stavljamo kineske rakete. Koje helikoptere? Mi 8 smo dobili 10 komada, da. I stavljamo kineske rakete? Da. Pa ako pasuje, šta fali? Pa mislim da ne pasuje. Ja to ne znam, nemojte mene da pitate, ali mislim, samo ako mogu jednu rečenicu, dve da dodam, mislim, što se u javnosti odomaćuje jedan termin, trka u naoružanju. Mislim, trka na oružanju podrazumeva i brojčano povećanje, a toga nema. Mislim, ovde se pre svega radi o modernizaciji postojećih tipova naoružanja i tu mora da se bude objektivan i da se kaže da je to nešto što dozvoljava i sporazum i da to nešto treba sagledavati u vezi sa aktuelnim geopolitičkim promenama u svetu i šta je suština te pojave, zbog čega dolazi do modernizacije ili kako se naziva trke u naoružanju u Evropi, a time i u našem regionu, regionu Zapadnog Balkana, i da je to pojačano pre svega zbog ruske agresije u Ukrajini, a i potencijalne mogućnosti da dođe do novog rata, regionalnog rata na Bliskom istoku, kao i činjenica da je Trump nametnuo onih 2% GDP-a za vojne budžete, što je, hteli mi to da priznamo ili ne, poklon za američku industriju, vojnu industriju, jer se to naoružanje članice NATO uglavnom kupuju iz SAD-a, ali to nisu jedini troškovi. Tu su i troškovi za obuku kadrova, odnosno plaćaju se američki instruktori ili instruktori zemlje iz koje kupujete. I naravno eksperti koji vas obučavaju kako to naoružanje da održavate i tako dalje. Dobro, mi to nećemo, mi ćemo to platiti Francuzima, ako sam dobro razumio. Pa to je već priča kupovina Rafala, mislim, od Francuske i Hrvatske i Srbija i tako dalje, to je već drugi deo priče. Da, kad mogu oni što ne možemo i mi. Hvala vam na gostovanju.